Danas je ovaj prvi sastanak što se tiče okupljanja svih direktora iz našeg Pirotskog okruga. Inače, moram da kažem da je ideja potekla iz preškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Tu je i naša savjetnica iz školske uprave. Školska uprava osim je poznato da nas podržava naravno u našem radu, jer smo i dobili četvorku i bili smo jedni među najboljima u Srbiji po radu i po rezultatima. A danas je i taj dan kada su došli direktori, imamo direktore iz 8 preškolskih ustanova iz Pirotskog okruga i tu je direktorica iz Vlasotinca, jako ne pripada našem okrugu, ali sam mislila, pošto smo izuzetno, imamo lepu saradnju sa njihovim vrtićem, da je bilo dobro da i ona danas bude prisutna, a cilj nam je prvo da osnujemo aktiv direktora na nivou Pirotskog okruga, kasnije već drugi neki sastanak bit će to nešto opširnije i veći broj direktora. I jedan od ciljeva je naravno da se vidimo, da razmenimo naše iskustva i da popričamo o temi nove osnove programa koje kreću sa primenom baš prvo u našem gradu, u našoj preškolskoj ustanovi od 1.9.2019. godine i ovo je bio jedan dobar trenutak da na dnevnom redu stavimo i nove osnove programa, o čemu ćemo danas da pričamo. Inače, upoznaću direktore isto i sa, organizujemo okružne susrete medicinskih sestara po prvi put u našoj ustanovi 29. i 30. marta. Upoznaću ih i sa tom temom i još nešto drugo što ćemo, o čemu ćemo da razmenjujemo naše iskustva, jer među nama ima i dosta starih direktora, koji su mnogo više edukovani i prošli mnogo više toga u radu nego i mlađi direktori. Znači imamo i mlađe i starije, tako da će dobro da dođe ta razmjena iskustva uopšte ne samo u radu sa našom decom uopšte u ustanovi, nego u radu s direktora i sastanak će, ja očekujem da se uspešno završi i nekom drugom prilikom, ići ćemo u nekom drugom gradu da se vidimo i da proširujemo ova naša i iskustva i znanja i druženja naravno.